Dobar dan, dragi ljudi. Ova gospođetina se javlja iz Kratova. To vam je grad u Severoistočnoj Makedoniji. Ostavili smo kola na parkingu i sada idemo zajedno da istražimo ovaj grad koji sam ja samo vidjela na slikama, ali to je bilo dovoljno da dobijem želju i da vidim nešto više od ovog gradića, jer na tim slikama stvarno izgleda nesvakidašnje i nevjerovatno. A da li će utisak uživo biti isto takav? Ostanite do kraja videa i saznajte. Prvi utisak o Kratovu jeste da je ovo vrlo, veoma neobičan grad i za nekog ko je prvi put ovde, vrlo je teško da se čovek snađe ili ti žena u ovom slučaju. Mi smo nekako uspeli da dođemo do Arguličkog mosta i to je samo jedan od brojnih mostova. Mostova li se kaže? Ili mosteva? Mostova. Mostova. Ispravite me, mislim da je mosteva. Mostova. Nije ni bitno. Mostova. Mosteva. O. E, o. Jedan od brojnih mostova ovde u Kratovu i isto što je vrlo veoma zanimljivo, kroz ceo grad je kaldrma. Nismo duše još prošli ceo grad, ali čini mi se da je svuda kaldrma i ono što sigurno niste znali, mislim možda neko od vas jeste znao, da se ovaj grad nalazi u krateru nekadašnjeg vulkana, otud i ime Kratovo. Što volim kad se koje kulturno uzdižemo, ajmo dalje Ivane da se zagubimo ovde, kao da smo neku favelu, ne znam znači šta je ovo, neki volki kučići, mački izripuju iz kontejneri, kontinjeri, ajmo dalje. Ovo što ste upravo vidjeli i što ćete vidjeti još malo jeste jedna od tri crkve ovde u Kratovu i to crkva Svetog Jovana. Jovan, Jovana, to je to. Sve u svemu izgleda vrlo lepo i ove freske koje se vide od spolja su baš onako impresivne i ostavljaju utisak. Sad ćemo da obiđemo, očigledno može ceo krug da se obiđe, ima dva ulaza i dalje da kažem da sam zbunjena kako ovaj grad Krato funkcioniše, gde se ide, na dole, na gore, levo, desno, ima neki kanali, tako da, eto, snalazimo se za sad.
što volim kad smo mali istraživači. Mada smo mi veliki, najveći istraživači, influenceri, tiktokeri, vlogeri, instagrameri, youtuberi, pevaljke, manekenke, isprobavači novih jela po kafanama i starih jela. Da se vratim na temu, došli smo do neke tri kule, dve ste videli kako se zovu, inače, dobro, ajde ću se namestimo, drugi onda čovjek ne može da se raspaše. Nekad je u ovom gradu postojalo 17 mostova i 12 kula, sad je ostalo tačno po 6 od jedni i od drugi. Evo, ovde su neke dve očuvane, manje više, kao pod zaštitom su države, mada moram da priznam da država nešto ne vodi red o ovim zdanjima, a ovde s moje desne strane je do pola porušena, tako da, eto, 6 mosta, 6 kule ostale, idemo da vidimo i ostale. Nadam se da su u boljem stanju nego ove ovde. E pa to bi bilo to u ovom delu Kratova, vraćamo se do centra, mislim da je centar, ovdje najviše ljudi ima, vidim nešto se dešava, ima kafići. I nastavljamo uz Kratovsku reku, vidjela sam da u tom pravcu ima puno mostovi i odavde vidim jednu kulu, pa ćemo da vidimo šta još na tamo ima. Šta mislite, da se mogu obesim ovde u Kratovo? Kratovo će biti poznat po tome što se Jovana obesila ovde sa aparat. Moram da kažem pre svega da su ljudi ovde u Kratovu vrlo ljubazni i u svakom trenutku su željni da vam daju informacije, znači bave se promocijom svog grada, to mi se baš sviđa, nisu podivljali i svaka čast za Kratovčane i Kratovčanke. Ovo je inače Grovčanski most i kad dođete do ovde, ja vam toplo savjetujem da se spustite dole do reke. Tu postoji neki turski zatvor, neki tuneli i mnogo je dobro za fotkanje. Znači imate najbolje fotke, mislim ne bolje od mene, realno, to je nemoguće. Ali eto, obavezno sići ispod Grovčanskog mosta i sad nastavljamo dalje do Sat kule. Sat Tower. Prva je druga kula, pa onda prva je druga kula, pa je sat, ali nema veze, će vidjeti i sat kulu.
osjećam kao da sam upala u neki labirint. Znači, bukvalno ovaj grad, neke ulice, uličice, nije nešto mnogo lepo obeleženo, ima par mape po gradu. Onaj najkompetentna mapa je ispred tamo muzeja, Ivan je slikao i evo vucaramo se, još jedna kula je iza mene, Simićeva li se zove? Simićeva. Simićeva, naša, to je naša. Simićeva kula, naravno je zaključena i ne može se uđe i moram da priznam da nešto nisam zadovoljna organizacijom ovih mesta, zato što je generalno sve vrlo neuredno, znam da to ljudi bacaju, stavljaju smeće i ostalo, ali neko bi trebalo da povede red, a najbolje ceo grad, zato što baš vidim veliki potencijal u ovom gradu, kao da smo upali u neki stari film, znači kao da smo vratili kroz vreme, ali svuda ne lazimo na smeće. Kratovska reka je prepuna smeća, ja sam mislila da smo mi u Srbiju najgori, pogotovo mi što živimo pored Južnu Moravu, ali ne, ovo je stvarno bruka i sramota i nadam se neko da vidi ovaj video. Kao i svi stanovnici Kratova, ljudi, čuvajte to što vam je dato, ovdje je prelepo i stvarno ima veliki turistički potencijal, ali sa ovo smeće i vandalizmi neće da može, znači svuda je smeće, ne znam. Ovoj putešestvo je sličan na Ohrid, kad smo špartali na gore, na dole, uglavnom na gore. Samo što je tad bilo milion stepeni, a sad je onako relativno okej, okay, ali smo se baš umorili. Iza mene je Zlatkova kula i ona je restaurirana i u najbolje stanje od sve kule koje smo do sad videli. I tako, Kratovo, grad kula i mostova. Kule mi se ne sviđaju, nešto su čudne, ne može da se uđe, uglavnom nije uređeno oko njih. Dok su mostovi onako baš lepi i onako baš su fotogenični za fotkanje. Tako da, eto, idemo dalje da vidimo sljedeću kulu. Sljedeća kula na redu. Tako je. Ima sanjam kule na čas, ajde. Evo je odmah iza. Iza mene je možda, ne možda, nego jeste najznačajnija kula ovde u Kratovu, a to je Saat kula, tako je piše s više A. I na njoj se nalazi Saat, koji je postavljen 1921. godine, još uvijek stoji, ja sat ne vidim. Ivan kad digne dron možda nešto vidimo, ali od ozdo se taj sat ne vidi. Saat! I upravo prelazimo preko Nokširski most, što bi rekao Tika Špic, a u stvari je Yorkshireski. Ima dva R pa mi malo teže pada da ga zgodim i nastavljamo ka još nekom mostu. Mostovi u Kratovu, vi spajate zaljubljene, recite mi da li će sutra da spojite njega i mene. Majstor.
I stigli smo do još jednog mosta, čudnog li čuda, Džonev most, nema nigde oznaka, ali hvala Bogu ima konji. Ćao drugare, prepoznao me, sedeli smo zajedno u klupu kad smo šli u školu. Ima neki motoristi, stalno se vrzmaju, voze se, reka kao što možda čujete se čuje. Sve u svemu, lepo je, sviđa mi se, ljudi su ljubavi, to sam već rekla, ali definitivno treba predu ovo smeće koje ima svuda. Ja ovako smeće u neko mesto u životu nisam videla. E, htela sam da kažem jednu informaciju koju sam našla na internetu, ne znam da li je istinita. Kažu da je 1836. godine ovde u ovom vulkanskom krateru živjelo 56.000 ljudi. Ja ne znam da je to moguće, malo mi neverovatno. Pogledaj na koje mesto. Da, mesto je ogromno, ali to je bilo ko Meravinjak, vjerovatno. Sad sam našla neki podatak, mada je diskutabilno, živi između 5 i 7 hiljada ljudi, što je onako logično. Misliš ima više? To rako bi da je više. Nemam pojma, znači nisam im vodila evidenciju. Znači, eto, 1836. 56 hiljada ljudi, to je onako baš bilo užurbano i urbano. Imali su sigurno više konje, sad smo sreli samo jednog. I manje džubre. Za džubre nemam pojma. Idemo dalje. Teramo. Da priznam da se nisam nadala da će biti ovako naporno, iskreno. Nogice me bole, moram malo da odmorim. Obrni okreni, opet smo došli do centar Kratovo. Centar na Kratovo, što bi rekli brake Makedonci, sestre. Ovdje je Čaršijski most. Logično, Čaršija je tamo. I moramo malo da odmorimo, pijemo kaficu i onda privodimo ovu emisiju kraju. Ali ostanite i dalje sa nama jer niste vidjeli sve što Kratovo nudi, vjerovatno nismo ni mi, vjerovatno ćemo nešto promašimo, propustimo, ali to je samo još jedan razlog više da vi napišete komentar i kažete nam šta smo propustili da bi sljedeći put mogli i to da obiđemo. Iz 18. put možete usmjeti da govorim ovu rečenicu, umor uzima svoj danak. Iza mene se nalazi spomenik Georgiju Kratovskom i to je svetac i zaštitnik grada Kratova. Postoji legenda otkud baš taj svetac, a to je da je nekad mladi Zlatar živeo ovde i da su ga Turci terali da se poturči, međutim on to nije hteo i odbio je i zato su ga oni prvo mučili, a zatim su ga i živog spalili na lomači u Sofiji. I otud ovaj spomenik tu. Međutim, sad ono što je zanimljivo meni, naročito, uvek mi je smešno tako nešto, Srbi tvrde da je bio Srbin, Makedonci da je bio Makedonac, Bugari da je bio Bugarin, i tako bliže i tako dalje. Sve u svemu... Bio je Grk. Da, Grcin, pa mogućan, ko će ga zna. Tako da, uvek me lepo nasmeju takve neke priče, da smo mi živi i zdravi, pa koji da je bio, bio je.
I idemo da vam pokažemo Radin most, malo pre smo ga propustili. Kad smo bili kod crkvu Svetog Jovana, mi smo trebali da stavimo pravo, jedno 50 metra, međutim mi smo se vratili. I tek kad smo obišli sve ostale mostove i kule, videli smo da taj Radin most na Radu videli ne smo. Ali nemoj se sekirate, sve će to biti u redu, sve će ga svi vidimo. I stigli smo do Radinog mosta, nisam se tome nadala, on je u stvari ispod ovog novog mosta, zelenog s belo, ima i osvetljenje noću. Neonkice. Neonkice, sigurno sam da sije kao milion, a iza ovog mosta, to jest iza ovog dole ispod se krije zanimljiva legenda o devetoro braći iz Vidara. Majka im je ostavila u amanet da svuda gde god da pođu sagrade po jedan most, zato što ona je krenula iz svog sela u Kumanovo i nije mogla pređe preko reke i od tad sva braća gde su god krenula gradili su mostovi. Međutim, jednom kad su pokušali da izgrade most, sve što bi danju gradili, to bi se noću rušilo i onda su zaključili da bi trebalo da prinesu neku žrtvu i da neku od svojih žena zazidaju u taj most da se ne bi više rušio. I sad osam brata, majmuni, su rekli na svoje žene da sutra ne dolaze kod njih da donose ručak, a samo najmlađi nije rekao svojoj ljubi, Radi, i onda je ona donela ručak tog dana, najmlađi brat počeo da plače, zazidali su Radu i otud ovaj most, imala je samo jednu želju da joj se jedna dojka ostavi da može da doji dete. Vrlo tužna priča, ali ako duboko razmislite i korisna o ljubavi među braćom, tako da, eto, nažalost, toga ima i danas, doduše ne baš u tom konkretnom smislu, ali generalno ima. S obzirom da sam na podijumu ovdje u centru Kratova, može jedna pesna sna. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, a šta će mi ovaj život ako te izgubim? Hvala. Aj, čao. Hvala. Mnogo hvala.
Ljudi moji dragi, to bi bilo to. Videli ste kratovo, da li smo nešto propustili, sigurno da jesmo. Ono što vam nisam rekla, a sigurno sam da vas zanima, jeste da se kratovo nalazi na 50 km od Kumanova, a od nas se nalazi od Grdelicu oko sat i po vožnje, nemam pojma koliko je to u kilometri, nije ni bitno, tako da braćo južnjaci, Srbi i svi ostali nagrnite ovde zato što je grad stvarno mnogo lep i ima baš veliku preporuku od mene. Ljudi su preljubazni i na ulici i u kafiću i svuda, baš onako mogu da kažem da je ovo grad ljubaznih ljudi. U poslednje vreme svuda idemo negde, ali ovoliko ljubazni ljudi, onako stvarno ljubazni, ne naš onako prisiljene ljubazni, nego stvarno ljubazni nisam srela. I ovo je grad kaldrme. Po ceo grad je kaldrma, to jest bar gde smo bili, svuda je kaldrma. Odakle im tolika kaldrma? Ne znam, to je tema za razmišljanje. I ono što mogu isto da kažem jeste da vam je za ovaj grad, da ga lepo vidite, potrebno bar dva dana. Mi smo u jednom danu protrčali, da kažem, mada sad i mrak malo brže pada, još nije došlo proleće. Ima Džekići, ovaj je malo pre bio i vrlo ljubazan. Gde si, Džeki? Za sam kraj, subscribe-ovajte se, zaprećuvajte me i uživajte u svim videima na kanalu i gledajte ovu prelepoticu i mog najnovijeg druga Džekija, sad kad mu lape za snimanje. Ape Džeki.